Bratislava, da vidimo kako je u Beogradu. Marko, i škole su ovde organizovale brojne programe za đake, ali nije reč o nastavi. Bojana, evo veliki pozdrav iz osnovne škole Skadarlije u Beogradu. Da su smislili zanimljiv i interesantan način da učenici ove nedelje od prvog do četvrtog razreda nešto nauče novo, ali i da se druže. Moj drugar ovog jutra, Aleksandar, reći će nam kako je bilo prethodnih dana i šta se desilo danas na ovoj radionici. Prethodnih dana je bilo T-Rex, je bio utorak. Tamo smo crtali dinosaurusi i bojili, gledali smo mali filmić o dinosaurusima i igrali smo društvene igre, a kasnije smo bili na brain dance-u i tamo smo igrali i onda smo bili na engleskom, tamo smo... Reci mi, se više znoji od T-Rexa ili od break dance-a? Od brain dance-a. Zbog čega? Zato što tu više troši snage. A pominjao si mi i neke padobrane? Da, a i na fizičkom, to je bilo juče, išli smo na fizičko i igrali smo se sa padobranom. Hoćeš ti možda do kraja raspusta negde da ideš van Beograda? Ne znam. Nešto si mi pominjao, neke divčibare? Da, tu ću možda da idem. Dobro, nećeš biti sa drugarima od petog do osmog koji sledeće nedelje dolaze ovde na radionice? Biću. Biću, da naučiš još nešto novo, jel? Da vidiš šta to oni imaju u starijim razredima. Da. Hvala ti, želimo ti da lepo provedeš školski raspust, a sa nama je direktorka osnovne škole Skadarlija, Mirjana Sloboda, dobar dan. Kako ste zamislili čitav ovaj program školskog raspusta u vašoj školi? Pa kao i prethodne školske godine, mi smo želeli da tokom zimskog raspusta deca imaju priliku da deo raspusta, ukoliko žele, provedu u svojoj školi sa svojim drugarima, sa svojim nastavnicima, da upoznaju nešto novo, da se druže, da na neki drugačiji način upoznaju i svoje nastavnike, svoje učitelje i prosto da to imaju izbor da u poznatoj sredini provedu deo raspusta. Osmišljeno je tako da prve nedelje je, uslovno rečeno, program za mlađe razrede, sledeće nedelje za starije. Svi profesori su angažovani, imamo negde oko 35 radionica, potpuno raznovrsnih, znači od, eto, dinosaurusa, breakdansa, raznih vrsta sportova, britanske kuhinje, francuske muzike, istorijat, stripa, karikature, recimo scenska, školska rasveta, što će deca moći takođe da vide sa profesorom likovnog. Imamo jednu zanimljivu radionicu profesorke biologije, koja će imati 4,5 sata radionicu po gradu, posmatranje, zimsko posmatranje ptica. Recimo, to je vrlo zanimljivo. Zatim razni tangrami i slično. Hvala vam, želimo da sve planove sprovedete kako ste i zamislili. Eto, toliko, veliki pozdrav iz školske klupe. Nisam bio davno na ovom mestu. Hvala ti, Marija.